Svi koji mene prate na Instagramu znaju da je to teško meni. Što je mučenje. Nemam ritma, tako da taman. Bože, ovo je strašno. Pa zašto sam počela da se smijem? Ja sam već pao. Volim ovu pesmu. Ja sam robot. Šta, koliko smijem ovo puta da uradim? Odmah sam gotov. Pa zašto? Ajmo iz početka, molim taj mi još jednu šancu. Ušla mi je u glavu, ali nisam preoduševljena. Ja volim tvrđi zvuk od Cobija. Jako sam zadovoljan kako je Cobi ponovio 628 puta Leto je. Znaš zašto ljudi možda krenu da igraju? Zato što se opuste. Nećeš ti mene opustiti. Imam problem s ovom pesmom, što mi nikako da mi dosadi. Jako mi se uz nju igra. Odmah se sjetim onog spota, znaš, oni mišići što idu oko senide. Ali ovako sad mogu da glumim robota poprilično dugo. A i volim taj spot, ali ovo nije... Ovo nije uz pesmu, igranje. Kreće mi nešto, neka nervoza. Morala sam. Dobro, izgubila sam sad ovo, ajde. Znači, u nekom trenutku se zaboraviš i kao treba mi jebeni magic. Pa ne može sad u pauzi. I u pauzi isto. A jako volim stvarno tu pesmu. Jako je čudno, kao neka droga je. Dobro. Ja nisam znao da se i pauza računa. Molim vas se, gledaoci, napišite dole ispod da nije u redu. Ovu pesmu obožavam. Nešto mi se ova pesma ne sviđa. Leči me u snama ovi amor. Obožavam ovu pesmu. Relja i Nikolije, par snova. Nešto sporo. Ovo stvarno ne mogu. Iako sam čuo dobre komentare. Milanu se nije svidjela pesma mom drugu. Doduše ovaj jedan deo kad ponavlja njeno ime, ali ja ću izdržati ovu pesmu, nije vredna ipak da izgubim. Baš mi je na moru, na Karibima, kao, oni su snimali u Portugalu spot, kao što vidite upoznata sam sa njihovim karijerama. Ja sam stalker Nikolije i Relje. Aha, Nataša Bekvalac. Ali recimo, meni ova pesma nema ritam da igram uz nju. To će mi da ovo uradim, iako mi je pesma totalno otkačena, dakle, već znam, izgubio sam. Ne znam šta bih tačno uz nju radila. Dođi, mami, dođi, Nataša, doći ću. Tako da ću sad da budem ukočena. Sad pošto sam izgubio mogu do kraja. Meni ova pesma nema smisla, ništa mi ne ide ni sa čim. Kao njeno pevanje sa muzikom, ali ona je sama rekla, pa da, sve se slažem. Ovo mi je jako teško, ja obožavam Editu. Aha, ovo je od Edite nova pesma. Edita ljubavi. Neću me naterati da igram. Dobra mi je pesma, ali uz nju bih se nekako gegala. Ovo je meni pesma godine. Kao palma, onako kada duva vetar. Popila sam vino i sve mi se ljulja. Slabiji sam, vidiš, na ove ženske izvođače, tako da, Edita, morao sam zbog tebe da prekršćem. To ćeš ti da mi dokradiš nekako. Šta misliš o ovom challenge? Mislim da je super i sjetila sam se da sam... A dobro, ovo nema veze s tim challenge. Challenge je jako izazovan. Ne, mislim da je challenge super, baš mi se svideo i ja želim ovo da probam i kod kuće. Zato što je zanimljivo jako. Jedva čekam da vidim kako sam Milan Maglo pokazao. Pozdrav ljudi! Hvala ti puno na pozivu.